Et bon, 5 minutes là, c'est bon, ok, pardon, je suis en train de faire un pincement. Вот, райкета, урки энд трак. Ну, извините, что меня било. Ой, как некий мини-камбэк. Так вот, оно. Не знаю, что мы клип месяц, да, на месяц, типа два. А, добро, мало-помало се врачамо. Значит, лаки распуст. И это. Люди, я припут слушам песму. Так вот, оно. Айма. Сидим си. Gdje si sada urke kjeru mali moj, gubimo se, ložimo i palimo se mi, hajde sada zajedno svi. Gdje si sada urke kjeru mali moj, gubimo se. Ko radi ovo? Debug. Snimanje Vuk Nedeljković. Vuk Nedeljković, to je debug. Debug što radi nije normalno, iskreno, u editu. Ložimo i palimo se mi, hajde sada zajedno svi. Snimo klipove i radio je svet. Ovo je kao neki, ne znam, refren. A na kraju ispao je malo pset. Mali urke opet isti povo geto. Kurčio se mnogo, ali oduvan ko vetro. Snimo klipove i radio je svet. A na kraju ispao je malo pset. Tekst mi se sviđa. Malo me čuno na ovakav diss track kod nas na Balkanu, pošto mi nisam lako na ovakve disove. Fak, što sam radio. Ne bojim. A sviđam se sve, ne sviđam se. Mali urke opet isti povo geto. Kurčio se mnogo, ali je oduvan ko vetro. Dobro. Ajde sada zajedno svi. Snimo klipove i radio. Lepo, iskreno, lepo. Svet, a na kraju ispao je malo pset. Mali urke opet isti povo geto. Kurčio se mnogo, ali je oduvan ko vetro. Snimo klipove i radio je svet, a na kraju ispao je malo pset. Da. Mali urke opet isti povo geto. Kurčio se mnogo, ali je oduvan ko vetro. Baš lepo, iskreno. Baš lepo pesma. Aha. Ljudi, to je bilo to sve od ove reakcije. Ako vam se ova reakcija svidjela, ovo je za like u taj klip, za comeback, da se vraćam na plaći neko ikad. Možda će uskoro 2-3 nedelje biti neka pesma. Tako da ono. Sada će samo stay tuned, znam što bi se rekao. Tako da, lajkajte, stavite koment, a mi se vidimo već u sljedećem klipu. Pozdrav!